41-godišnji muškarac povređen je juče oko 14 časova u Petrovaradinu prilikom pada sa bedema tvrđave. Intervenisala je lekarska ekipa Novosadske hitne pomoći, gde saznajemo da povređeni nije životno ugrožen. Naša ekipa je intervenisala, odvežen u urgentni centar, a potom zbog preloma rebara prevežen na grudnu hirurgiju u Sremsku Kamenicu na dalju dijagnostiku i observaciju. Za sada nije poznato pod kojim okolnostima je došlo do ove nezgode na Petrovaradinskoj tvrđavi.